Ovako, uveliko traje svjetsko prvenstvo u futbolu, onako mi kao čovjek iz košarke, da li pratite futbol? Pa pratim, nisam nešto baš kompetentan da pričam o futbolu, ali naravno da pratim našu reprezentaciju. Šteta za juče, šteta za poraz od Švajcarske. Svi smo se nadali, ajde, nekoj pobedi, međutim, nije još ništa gotovo. Naravno da je protivnik u nedjelju Brazil, ali ja mislim da momci imaju hrabrosti, snage, umeće i da ćemo proći. Ja sam večiti optimista i verujem u naše momke. Sama igra, da li hrabri? Kako vam oni deluju na terenu? Pošto bilo dosta spekulacija kako igraju nesluge i tako dalje. Definitivno sada deluju onako vrlo motivisani, vrlo borbeni. Pa dobro, fudbalsku reprezentaciju uvijek prati ta fama da se ne zalažu. Međutim, ja se ne slažem. Svi ti momci su dobrovoljno došli da brane boje Srbije i mislim da jednostavno da će izgarati, da će sve od sebe. E sad kažem, da se vratimo na utakmicu sa Švajcarskom, mislim da smo drastično oštećeni za onaj penal i jednostavno, dobro, naravno ne možemo sada da vraćamo vreme nazad, ali kažem, oštećeni smo. Pa poručio bi im da se ne predaju, da dignu glavu, da se junaci po muci poznaju i jednostavno da daju sve od sebe pa šta bude. Hvala.